Opasnosti u vezi vitamina D. Bilo da ga pijete ili ne, pogledajte ovaj video jer će vam jako značiti u vezi zdravlja. Ako uzimate svakog dana vitamin D, ali ga uzimate na pogrešan način, moguće je da radite jednu od dve stvari. Ili ga uzimate, a onda ga telo ne koristi kako treba, ili ga uzimate previše, bez analiza i polako povećavate rizik od problema sa kalcijumom, bubrezima, srcem i nervnim sistemom. Ali postoji treća stvar. Još češće, ljudi se toliko plaše toksičnosti vitamina D da godinama žive u manjku, a manjak vitamina D nije samo priča o kostima. Veoma je bitno da shvatite da vitamin D učestvuje u radu i imunog sistema, i mišića, i nervnog sistema, hormona, u vezi svih upala se nešto pita, metabolizma kalcijuma i mnogih procesa koji određuju koliko dobro telo može da se brani od spoljnih faktora, obnavlja i funkcioniše na dnevnom nivou. Ajmo ovako. Najveća opasnost vitamina D je da ga uzimate naslepo. Bez razumevanja, bez obroka, bez kofaktora, bez analiza i bez svesti. Jer i manjak i višak prave ozbiljan problem. Zato pričamo sada detaljno o tome, praktično bez zastrašivanja. Znači, prva stvar koju morate da znate, vitamin D se zove vitamin, ali se u telu ponaša mnogo više kao prohormonski sistem. Iz prostog razloga, zato što to nije samo još jedan suplement koji popijete i vi ste završili posao. Ne. Vitamin D mora da prođe kroz celokupni metabolizam u telu, da se veže za proteine, da se aktivira, da dođe do ćelija i da deluje preko receptora. I zato dve osobe mogu da piju istu dozu vitamina D, a da praktično imaju različite rezultate. Jedna osoba može da popije, na primjer, 2000 internacionalnih jedinica i da joj nivo sasvim lepo poraste u organizmu. Druga osoba može da pije 5000 internacionalnih jedinica mesecima, a da ima i dalje nizak nivo kada da analizu. Zašto? Zato što na vitamin D utiče i apsorpcija, i telesna masa, i creva, i jetra, i bubrezi, genetika, magnezijum, ishrana, sunce, godišnje doba, lekovi, upala i opšte metaboličko stanje. Zato vitamin D nije tema gde treba da se pogađate kao na pijaci. Vitamin D je tema za merenje, za praćenje i pametno doziranje. Kada pričamo o tome zašto je manjak vitamina D toliko čest danas? Znate kako, ljudi su hiljadama godina živeli samo napolju. Unutra su ulazili samo da bukvalno spavaju. Danas se to vreme okrenulo. Danas većina ljudi bukvalno radi, živi, sve radi u zatvorenom prostoru. Bilo da ste u kancelariji, u autu, bilo da provodite vreme pod veštačkim svetlom, a izađete napolje potpuno obučeni, zaštićeni raznoraznim možda kremama, faktorima, naočarima i tako dalje, i možda u periodu dana kada UVB zraci nisu dovoljno jaki za značajnu sintezu vitamina D. A vitamin D, pitate se, možda iz hrane. Može pomoći, ali realno, veoma je teško samo hranom postići dobar status vitamina D. Svakako ga ima u masnoj ribi, u sardini, lososu, skuši, u žumancetu, jetri, riba, naročito bakalara, nekim obogaćenim namirnicama i možda UV tretiranim pečurkama. Ali većina ljudi to ne jede redovno i ne u dovoljnim količinama. Zato kod velikog broja ljudi suplementacija ima smisla. Prva velika greška. Uzimate vitamin D bez analize. Znači, ovo je najvažniji deo. Ne možete da znate da li vam vitamin D treba ili ne treba, a da ne odradite analizu. Ako ne proverite, znači 20P hidroksivitamin D, odnosno 25 OHD, to je glavni laboratorijski marker koji se koristi za procenu statusa vitamina D. Ali ni analiza nije savršena priča. Neko može imati formalno dovoljan nivo za zdravlje kostiju, ali pitanje je da li je optimalno za njegovu životnu situaciju. Jer svi smo različiti. Imamo različit imunitet, godine, rizike, telesnu masu, upalne bolesti ili jednostavno je zima. Sa druge strane, opasno je juriti ekstremne vrednosti zato što ste negde čuli, videli, naročito kad su ove pandemije i tako dalje. Što više to bolje? Ne. Kod vitamina D nikad više nije bolje.
Cilj nije da obarate rekord. Cilj je da budete u bezbednom, smislenom, individualno korisnom rasponu. Ali znajte, ako imate autoimunu bolest, bolest bubrega, povišen kalcijum, kamen u bubregu, zatim sarkoidozu, hiperparatireoidizam, zatim koristite određene lekove ili već uzimate veće doze vitamina D, tu se ne igra na pamet. Tu se radi isključivo sa lekarom i pratite vitamin D, kalcijum, PTH, bubrežnu funkciju, nekad i kalcijum u urinu je jako bitan. Takođe, sledeća greška. Uzimate vitamin D na prazan stomak. Znajte, vitamin D je liposolubilan vitamin. To znači da se rastvara u mastima. Ako ga uzimate ujutru uz vodu, kafu ili na prazan stomak, kod nekih ljudi apsorpcija može biti značajno slabija. Znači, nije poenta samo da uzu sam kapsulicu i to je to. Poenta je da ona uđe u sistem, zato je praktičan savet. Vitamin D uzimajte uvek uz obrok koji sadrži masti. To mogu biti jaja, može biti maslinovo ulje, može biti avokado, može biti masna riba, orašasti plodovi ili drugi kvalitetni izvori masti. Ne mora biti ogromna količina, ali je bitno da je ima. Takođe, jako je važno da ako uzimate vitamin D, pazite na nivo magnezijuma, zato što postoji jedan mineral koji u ovoj priči ne smemo da zaboravimo, a to je magnezijum. Magnezijum učestvuje u velikom broju enzimskih reakcija u telu i jako je važan za metabolizam vitamina D. A vitamin D mora da se pretvara u aktivne oblike, a taj proces zavisi od kofaktora. Ako je magnezijum nizak, možete da uzimate vitamin D, ali telo možda neće moći optimalno da ga koristi. I ovde nastaje najzanimljiviji problem. Što više vitamina D uzimate, to se povećava potreba za određenim kofaktorima, naročito za magnezijumom. Kod nekih ljudi se zato dešava da posle vitamina D osete grčeve, lupanje srca, nervozu, glavobolju ili slabost. To ne mora odmah da znači, toksičan je vitamin D i tako dalje. Ne. Može značiti da je telo već bilo na granici sa magnezijumom, pa se problem samo sada vama jasno pokazao. Znači, simptomi poput lupanje srca, slabosti, neurološke tegobe ne treba nikako samo dijagnostifikovati. Ali znajte, poenta je da vitamin D nikad ne gledamo izolovano, gledamo kompletnu sliku kod te i te osobe. Jer hrana bogata magnezijumom je semenke bundeve, bademi, indijski orah, mahunarke, tamno zeleno lisnato povrće, integralne žitarice, kakao, tamna čokolada, naročito bez mnogo šećera i neke mineralne vode. Kod suplemenata se bolje podnose oblici kao što su svakako glicinat ili citrat, dok oksid kod mnogih ima slabiju apsorpciju i češće pravi stomačne tegobe. Ali, ako imate bolesti bubrega, ozbiljne aritmije ili terapije lekovima, magnezijum nije samo dodatak, nego nešto što treba da uskladite sa lekarom. Takođe, velika greška može biti da zaboravljate K2, ali mu pripisujete i neka magična svojstva. Znajte, vitamin K2 se često pominje uz vitamin D. Logika je sledeća. Vitamin D povećava apsorpciju kalcijuma, a vitamin K2 učestvuje u aktivaciji proteina koji pomažu pravilno usmeravanje kalcijuma, naročito ka kostima. Zato je ideja, koja se često pominje u reklamama, D3K2, ima biološkog smisla. Posebno kod zdravlja kostiju, ali moramo biti precizni. Nije naučno pošteno reći, ako pijete K2, ne može doći do kalcifikacije krvnih sudova. Ne. To je preterivanje. Dokazi za K2 i kosti su jači nego dokazi da K2 može pouzdano da zaustavi kalcifikaciju arterija ili srčanih zalistaka. Zato bih rekao ovako. Vitamin K2 može biti koristan deo strategije, posebno kod osoba koje vode računa o kostima i metabolizmu, ali nije dozvola da uzimate neke ogromne doze vitamina D bez kontrole. I još nešto važno. Ako neko koristi, tipa varfarin ili drugi antikoagulanse, gde je vitamin K klinički važan, K2 se ne uvodi na svoju ruku nikako. To je tema za lekara. Takođe, sledeća greška je da mislite da kalcijum je uvek onako dobra ideja uz vitamin D. Ne, to nije pametno. Vitamin D povećava apsorpciju kalcijuma iz creva. Ako osoba ima dovoljno kalcijuma iz hrane, a onda ga dodate uz visoke doze vitamina D i još kalcijum u tabletama, rizik od previše kalcijuma u krvi ili urinu može porasti. To ne znači automatski da je kalcijum loš. Kalcijum je neophodan,
Ali suplement kalcijuma se ne uzima zato što deluje zdravo i rekla komšika tako, ne, zato što postoji razlog. Pogotovo ako je neko imao kamenu bubregu, povišen kalcijum, bolest bubrega ili koristi veće doze vitamina D. Tu se kalcijum nikako ne dodaje nasumično. Takođe, sledeća greška. Birate pogrešan oblik. Vitamin D najčešće dolazi u dva oblika, D2 ili D3. D2 je ergokalciferol. Najčešće je biljnog porekla. D3 je holekalciferol. Oblik koji koža stvara pod uticajem sunca i koji se najčešće nalazi u suplementima. Svakako oba mogu podići nivo vitamina D. Ali D3 generalno efikasnije podiže nivo, naročito onog 25 OHD, kod većine ljudi, zato se u praksi najčešće bira taj D3. Još bolje ako je u uljanoj kapsuli ili u kapima, zato što je, vraćamo se na početak priče, vitamin D rastvorljiv u mastima. Vitamin D ima važnu ulogu u vašem imunom sistemu. Receptori za vitamin D postoje na mnogim ćelijama imunog sistema, a vitamin D učestvuje u regulaciji između upale i imunog odgovora. I to je svakodnevna bitka. Zato nije čudo što se nizak vitamin D povezuje sa većim rizikom od infekcija, upalnih stanja i autoimunih bolesti, ali ovde moramo biti mnogo pažljivi. Nije isto reći, vitamin D je važan za imunitet i vitamin D leči autoimune bolesti. Ne, prva rečenica je razumna. Druga je onako previše nešto pojednostavljeno. Postoje studije koje pokazuju da suplementacija vitaminom D može smanjiti rizik od razvoja autoimunih bolesti kod određenih grupa, ali to ne znači da neko sa Hashimotom, reumatoidnim artritisom, lupusom, multiplom sklerozom, psorijazom, treba da prekine terapiju i da pređe na vitamin D. Ne. Vitamin D može biti deo strategije. Kod deficita često veoma važan deo. Ali autoimune bolesti se ne tretiraju jednim suplementom. One zahtevaju dijagnozu, praćenje, individualan plan i saradnju sa lekarom. Na internetu ćete čuti puno protokola gde se kaže uzimao sam toliko i toliko vitamina D, desetine hiljada jedinica, internacionalnih jedinica dnevno, nekada i više. Protokoli, ako se uopšte razmatraju, moraju biti isključivo pod nadzorom lekara koji zna šta i kako radi. Mora da se prati vaša laboratorija, bilo da je to kalcijum, PTH, bubrezi, urin, vitamin D, unos kalcijuma, tečnosti, simptomi, rizici, svi faktori celokupnog vašeg bića. Posebno je rizična priča kod osoba koji imaju kamenu bubregu, povišen kalcijum, bolesti bubrega, sarkoidozu, neke granulomatozne bolesti, hiperparatiroidizam ili poremećaje metabolizma samog vitamina D i zato je bitan lekar i, naravno, farmaceut. Pričamo o hormonima, zato što je vitamin D ekstremno važan i bitan za hormonski celokupni sistem. I ne samo na način da je to neka magična pilula za testosteron, estrogen ili štitnu žlezdu, ne. Vitamin D učestvuje u širem metabolizmu i u endokrinom balansu. Kod muškarca vitamin D se često povezuje sa lošom metaboličkom pričom, u smislu profilom, zatim insulinskom rezistencijom, umorom, lošijom mišićnom funkcijom i ponekad čak nižim testosteronom. Kod žena, naročito u perimenopauzi i menopauzi. Vitamin D postaje jako važan zbog kostiju, mišića, raspoloženja, imuniteta i opšteg zdravlja. Ali opet nema bajke. Ako je testosteron nizak, ne rešava se sve samo vitaminom D. Ako je estrogen u padu, ne znači da je vitamin D prvi i jedini bitan za medicinski pristup. Ako je vitamin D nizak, telo radi sa slabim resursima, zato je vitamin D baza, a ne magija. Ajmo sada da pričamo o toksičnosti, kada postaje zaista opasno. Dolazimo do dela koji često se koristi za zastrašivanje. Vitamin D može da bude toksičan, tako je. Ali toksičnost se najčešće ne dešava od sunca i hrane, nego od prekomernih doza suplemenata tokom dužeg vremenskog perioda. Glavni problem je hiperkalcemija, znači previše kalcijuma u krvi. Kada kalcijum ode previsoko, mogu se javiti mučnina, povraćanje, zatvor, slabost, želj, često mokrenje, konfuzija, aritmije, bolovi, kamen u bubregu, oštećenje bubrega i kalcifikacija mekih tkiva. Zato je opasno kada neko mesecima uzima, zbog nekog straha, velike doze vitamina D bez jedne analize.
Ali jednako je pogrešno da se ljudi plaši najmanje doze, pa kažu neću, to je mafija, neću ni da uzimam, samo ću se sunčam. A nisu se istestirali i ne znaju koji je nivo. Znači, rešenje nije strah, rešenje je kontrola. Kada pričamo o suncu, da li je lek ili rizik? Sunce je prirodan način stvaranja vitamina D, ali sunce nikako nije igračka, naročito danas. Poenta nije da izgorite. Opekotine od sunca svakako nisu zdrave, ali praktičan pristup je umerenost. Kratko, kontrolisano izlaganje, bez crvenila, bez opekotina. Naročito je bitno da uzmete u obzir vaš tip kože. Godišnje doba, UV indeks, zatim lekovi, da li uzimate možda nešto što pojačava fotosenzitivnost i lični rizik za rak kože, jer je to danas ozbiljna tema. Ako neko ima tu neku istoriju melanoma, prekanceroznih promena, koristi fotosenzitivne lekove ili ima preporuku dermatologa da jednostavno treba da izbegava sunce, tada se vitamin D rešava drugačije. Zato ne postoji univerzalna preporuka ajmo svi samo na sunce non stop. Ne. Sunce može pomoći, ali bez opekotina i uz individualnu procenu. Ali sada pričamo o hrani koja može da pomogne. Ako želite da vitamin D podignete prirodnije, fokusirajte se na kvalitetnu masnu ribu. Pomenuh je, sardina, losos, skuša, haringa. Jedite jaja zato što su žumanca jako dobra i zdrava. Jetra bakalara ili ulje jetre bakalara imate u kapsulicama. Ali oprezno, ovde je sada bitna i tema vitamina A, zato što ga ima dosta, pa treba paziti. Takođe, ima dosta namirnica koje možete da kupite, koje su obogaćene dodatno vitaminom D. Ali budimo realni, ako imate ozbiljan deficit, hrana nikako ne može da napravi taj kvantni skok. Suština je da u početku, dok ne dođete do normalnih vrednosti, uzmete suplementaciju, ne igrate se i normalno krenete da funkcionišete. Znači, najjednostavniji plan je da ispratite sve ovo što sam vam pomenuo, naročito ako ste u ovim kriznim oblastima, u smislu zdravlja, potencijalnih bolesti, ili pak ste u određenim starosnim dobima, imate potencijal i još nešto drugo, ne funkcioniše i tako dalje. Ako vam je ovaj video pomogao, koristio, naučili ste nešto dobro, pišite u komentarima vaše iskustva, šta je vama pomoglo, zato što ljudi vole da čitaju, meni znači da pročitam vaše komentare, iako ne stižem sve, jer hvala Bogu ima jako puno, ali idemo polagano, odgovaramo na sve. Pretplatite se na kanal, to je besplatno, meni puno znači, i pošaljite ovaj video nekome kome će značiti ova tema o zdravlju. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje.